Bilo je dosta tigrova. Izuzetno tigrova koji osmatraju sve to. Šta neko je taj koji osmatra ovdje šta se dešava. Ove dve žučke. Ovi su svi doručkovali. Šta ovaj je sada žučko? Ovaj žučko, ovaj davri mačak je jeo, dobro. A da ga uhvatim bre, zašto je izuzetan, izuzetan mačak. Kako je on dobar, kako je dobar, ovo je žičko, kako je dobar, dobar, dobar. Prelepi, dobri, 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 dobri žičko. Izuzetni žičko. Plašljiva cicka, kaj. Uzima pače i beži. Tradicionalno beži. To osmatra Bengalac. Tu je i Šarenko Nadin. Ali ovaj ga osmatra Bengalac, c, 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 c. E kako ga osmatra Bengalac, spremno da ga napadne kao nikad. Ete kako ga Bengalac osmatra, bre. Izuzetno, izuzetno ga osmatra. Tome, to je... A kako su ga napali? Udruženo Šarenko i Bengalac. Udruženi su opasni. Žučko. Doručka je lagano zadnji, kao i uvek. To što ostane, on jede.